Miljane, često smo razgovarali ovih dana i uvek sam nekako zastajao, da tako kažem, čudan izraz, kada treba ti kažem dobro jutro, dobar dan ili dobro večer. E sad ću ti reći dobar dan. Dobar dan, ja da vam kažem pravo, ne znam koliko je sad sati. Sad je 10 do 12. Dobro. Mi smo nekad toku noći došli ovde, na lokalitetu. Kišica je noća se krenula polako da rominja i to nam je, možemo slobodno reći, pomoglo da mi spasimo ovo što je ostalo od stare planine. Malo je ostalo toga što mi je izgorelo, ali najbitnije da je sve ugašeno u onom momentu kad je situacija trebala da preraste u ono najgore, kad je trebala da udari na prevashodno na pojate seljana, pa onda i na topljudo. Kiša se pojavila u odlučujućem trenutku. Evo, ja sam sad bio da obiđem ovde lokalitete Čungulj, Kurtu, gde sam proveo ova 4 dana, Vurnje, to je sve ugašeno, to što je ostalo nešto malo, mi smo dogasili neki panjevi koje gore. Upravo smo sad dobili izveštaj sa tačke gde je bilo najkritičnije, to je gore na Dugom Vilu gde je požar pretio da se spusti ka Pojatama i ka Toplom Dolu. Danas je gore bilo zaista puno ljudi, cela Srbija došla, svi su gore došli, kiša je pala i slobodno možemo da kažemo da je posle 4 dana požar na Staroj planini ugašen. Sad tragovi i sve ono što je vatra upropastila, to će se sigurno procenjivati i znati kakva je šteta. Da li negde eventualno treba dežurati za svaki slučaj? Pa ja ne znam, to će sad da odluče ljudi koji su Srbije šum stručni za to. Ako kiša bude još malo padala, trenutna je kiša prestala da kažem, ali ako bude padala do večeras u još kojem intervalu, mislim da je to završena stvar. Svakako mislim da treba da se nadgleda to i sutra, da neko ode do lokaliteta da vidi da se negde neki panj iskotrlja, ne upali opet nešto, ali dovoljno je palo kiše, lišće je vlažno, jer u zadnje 2 dana je najviše lišće i gorelo. Šta da vam kažem, jednostavno svi smo se gorili, iscrpljeni smo, jedno čekamo da odemo u svojim kućama, odmorimo malo. I to je to. Znači, za sada požar na Staroj planini je ugašen, to slobodno možemo da kažemo. Gde su vatrogasci, gde je žandarmerija, gde su tvoji meštani? Svi su gore na Dugom Bilu, i meštani, i žandarmerija, i vatrogasci iz cele Srbije. Ja sam sa nekolicinom ljudi uzeo ovaj kraj gore, kao što sam rekao, Čungulj, Kurtovu, Javorska reka, Vurnja, da obiđemo od jutra. Saznali smo da tu više nema opasnosti od požara, onda svaki slučaj smo obišli sve ove lokalitete. Kao što sam rekao, znači svi su bili gore na Dugom Bilu. Mislim da je danas branilo gore oko 150 ljudi. Plus kiša je bila ta koja je bila presudna. Iljuši neće biti potreban, helikopteri najvjerojatnije neće biti potrebni. Pa ja mislim da sad više neće biti potrebni ako su uopšte planirali da dođu. Nisam baš u toku. Čuo sam da treba da dođe, ali sad više nema potrebe, ja mislim. Čak su mi javili da na Nižaru počeo da, odnosno u Dugom Bilu, počeo sitan sneg da provati gore. Sad jako hladno, vlažno, ne može tu više vatra da gori. Sve što si nam ovih dana govorio bilo je istinito, precizno, veoma jasno. Ja sam ubeđen da i ovo što govoriš da stojiš iza toga i da možemo da objavimo vest da je ugašen požar na Staroj planini. Kada otprilike? Jutros, 8, 9, 10, noćas? Datnicu ne mogu da vam kažem, pa verovatno je požar ugašen već noćas kad je počela prva kiša, a sigurno oko nekih 8, 9 sati je to i potvrđeno kad su ljudi već bili gore, tu je pao neki interval malo jače kiše i tu više, ja mislim da nije bilo nikakve opasnosti od dalje vatre. Naravno, sve što sam pričao ovih dana stojim iza toga, na kraju se sve obistinilo. Sve što sam pričao ovih dana, sve je tako bilo, ispalo. Samo se sređio zbog toga što je pala kiša. Da nije pala kiša, ne smem da pomislim šta bi se desilo.
Miljana, ja želim na ovakav način da ti zahvalim za ovakvu saradnju. Ljudi su komentarisali to svako na svoj način. Mi smo želeli da dobijemo informacije iz prve ruke, tako da ti si bio taj. Mučili smo te, imao se i drugu muku, tako da hvala ti za sve ovo što si uradio za one koji prate naš portal. Hvala i vama. Pozdrav. Prijetno.